Uprkos upozorenjima stručnjaka na štetno dejstvo ultravioletnog zračenja putem sunčevih zraka, pogotovo solarijuma, čije je zračenje čak 10 puta štetnije, omladina, posebno devojke, i dalje pribegavaju tome, ne razmišljajući o posledicama. S obzirom na to da imam jako svetao ten, a želja mi je bila da oduvek bude malo tamnija i da budem preplanula, krenula sam u solarijum, ali naravno sve je bilo u granicama normale. Išla sam 5 minuta, pa sam povećavala na 7 i na 8 i smatram da sam dobila željenu boju. Smatram da mi solarijum u toj meri ne može naškoditi. Osobe svetle puti, svetle kose i očiju spadaju u rizičnu grupu jer su sklonije dobijanju melanoma usled sunčanja, pa ipak to ih ne sprečava da idu u solarijum. Koristila sam solarijum dok sam radila u njemu. Jednostavno sam želela da i ja imam taman ten i prosto to tad nisam gledala da je toliko štetno, ali sam ja vodila računa da idem postepeno i da postepeno dobijem boju. S obzirom da je radila u solarijumu, Marija je primetila da devojke ne razmišljaju puno o štetnosti solarijuma. Čak se i ne pridržavaju pravila i ograničenja prilikom sunčanja, a neke od njih dolaze i 2 puta dnevno, što je neprihvatljivo. Ne koriste neko pravilo dobijanje prvopodloge, to jest umerenog korišćenja u početku, i da jednostavno ne obaziru se na veliku štetnost solarijuma, prosto žele da što pre pocrne i dobiju što tamniji ten. Udruženje dermatovenerologa Srbije pokrenulo je akciju da se maloletnicima zabrani korišćenje solarijuma, kao i da na svakom solarijumu piše koje su štetne posledice izlaganja ultravioletnom zračenju. Takva koža zadebljava, isušuje se, javljaju se fleke na koži, javljaju se duboke bore na koži, a ono što je najgore, to su tumori kože koji se javljaju, a među njima u zadnje vreme se mnogo priča i u velikom je porastu melanom. Tumor melanocita, odnosno ćelija koje stvaraju pigment kože. I u zadnje vreme je primećeno da se više javlja veći porast tog melanoma kod osoba do 29 godina. Problem je u tome što se većina posledica ne vidi odmah, osim crvenila i opekotina koje brzo prođu, ali je koža organ koji pamti i akumulira sva ta zračenja, čije će se posledice ispoljiti kasnije, odnosno vratit će se kao bumerang.